Što se tiče naših planova, naši planovi znate da su teški 50 miliona dinara, toliko je Skupština opštine odvojila sredstava za Fond za razvoj poljoprivrede. Mi smo 14. februara uredno poslali na osnovu novog zakona o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju dokument prema Ministarstvu poljoprivrede, gde su oni nama trebali da odobre plan aktivnosti koje smo mi njima predložili, međutim do dana današnjeg mi nikakav odgovor iz Ministarstva poljoprivrede nismo dobili, tako da i na poslednjoj skupštini takav dokument nije usvojen i to će nam sve prolongirati aktivnosti koje smo mi planirali da radimo. Moram da kažem da smo za povećanje proizvodnje mleka i za poboljšanje kvaliteta mleka planirali negde oko 15 miliona dinara, što kroz sufinansiranje nabavke kvalitetnih priplodnih grla kod krupnih preživara, to i nabavka kvalitetnih priplodnih grla kod sitnih preživara, i planirali smo 3 miliona dinara za kupovinu opreme za mužu ovaca i laktofrize za i goveda i laktofrize za čuvanje i držanje mleka. Imamo i druge mere, ali ovo su direktne mere koje se odnose, znači, na povećanje proizvodnje sirovine i na, pre svega, očuvanje kvaliteta mleka, jer bez dobrog kvaliteta mleka nema ni dobrog proizvoda.